Posljednji dodir, završila sam. Dakle, ovog puta želim nešto čokoladno i u obliku kocke, jel može? Nema problema. Dozvolite meni da počnem. Dakle, prvo ću istopiti čokoladu različitih boja. Tako je. To će biti veoma lepo, ne sumnjajte. Dakle, moja čokolada je spremna. Sipat ću je u vreće za šlag. Tako je. A zatim ću iscediti sve u kalup. O da, to će biti duga. Sad zelena boja. A zatim plava. I na kraju ljubičasta. Odlično. Šta je to? Šta se dešava? Dobro, smiri se. Sve će biti u redu. Sad će sve biti. Ne topi se. Zašto? Jadan. Tačno. Imam nešto za tebe. Izvoli, to je knjiga sa receptima. Bako, hvala. Tamo sigurno piše kako treba topiti čokoladu. Da, evo. Sve jasno. Počinjem. Dakle, uzet ću kalup i stavit ću unutra svu čokoladu. Tako je. Odlično mi ide. Ne! To je knjiga. Šta sam uradio? Treba ih hitno izvaditi. Jao. Čekajte. To je dobra ideja. Da, to se može pojesti. Prelepo. Ja sam genije. Sad ću napraviti još jedan kvadrat. Eto ga. Da, sad ću spojiti sve to. Gledajte, napravio sam čokoladnu kocku. Svaka ti čast. Ne, je li to moja knjiga? Nije mi dobro. Baka se ona svestila. Morat ću da je spasim. Ne treba to. Bako, hajde, ustajte. Šta je bilo? Šta se desilo? Da. Vreme je da skidam svoju čokoladu. Ostalo naći kalup. Ova kutija će mi odgovarati. Sklonit ću sve suvišno, a unutra ću sipati roze čokoladu. Pogledajte kako lepa boja, svaka mi čast. Čokolada se stvrnula, a mogu da izvadim. Hajde, zašto neće? Dobro, uzet ću okladnju. Eto, uspela sam. Svaka mi čast. A sada treba sastaviti kocku. Hajde, molim te, ne padaj. Da, tako je. I gore. Uspela sam. I baš sam se umorila. Ne. Sve sam isprljala u čokoladi. Kako sam smotana. Morat ću da perem to. Jao, šefe, je li to vaša čokolada? Ne brinite, sad ću sve da vratim. Eto, gledajte, sve na mestu. Bako. I šta sad da radim? Treba nešto smisliti. Jao, strašno. Treba skloniti sve konce. Dobro, nadam se da sam sve sklonila. Vreme je da sastavim svoju kocku. Gotovo. Kocka je spremna, a unutra ću sipati fil. Zatim ću staviti koru, žele i malo voća. To je to. Bako. Opet vi. Šta je to? Ja nisam namerno, izvinjavam se. Nemojte da se ljutite. To je za vas. Šta je to? Sad ću probati. Prelepo. Ali pratim vas, Bako. Da, drago mi što vam se svidalo. Sad ću močiti bananu u tečnoj čokoladi i staviti ih u svoju kocku. Ponovit ću to nekoliko puta. Lepota. Tyler, hoćeš da probaš? Hvala, Bako, baš ukusno. Tyler, ne želim da te ometam, ali izgleda da si zaboravio na nešto. Da, tačno. Da, sad ću napraviti kocku. Unutra ću staviti koru, zatim fil, opet kora. Šta još da smislim? Ideja. Uzet ću moje omiljene bombone Skittles. Da, tako je. Sipat ću sve. Tako je. I probat ću jednu bombonu. Baš je lepa. Zatvaram i to je to. Svaka čast.
Prijatno, draga. Osjećam da će pobjeda biti moja. Wow, koliko slatkiša! Počet ću od ove čokoladne kocke. Da vidimo šta je unutra. Wow, koliko bombona! Nevjerovatno! Baš mi se sviđa. Obožavam Skittles. To je divno. Idemo dalje. Vreme je da probam ovu roze kocku. Da vidimo šta je unutra. Nevjerovatno! Čokolada je prelepa i punjenje je super. Divno. Zadovoljna sam, ali to još nije sve. Ostala je posljednja šarena kocka. Izgleda nevjerovatno. Wow, unutra su jagode i žele i kore i fil. Tu je sve što jako volim. Baš sam zadovoljna. Da, to je najlepše što sam ikad jela. Odlučila sam, to je najbolja kocka. Da, ja sam rekla. Pobjeda je moja. Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Spremite mi ukusnu pastu. To je lako. Za to su potrebni obični špageti. Još nikad u životu nisam spremao nešto tako, ali mislim da ću uspjeti. Jao, kako da stavim špagete ovaj mali tiganj? Ajoj, težak slučaj. Gledaj kako se to radi. Potrebno je samo slomiti špagete, onda će stati u bilo koju šerpu. Sad ih treba kuvati i stalno mešati. Sve je još lakše nego što sam mislio. Prokletstvo! Moje špagete su pocrnele. To je gadno. Ups! Je li to baceo šerpu? Da, mislim da znam ko će izgubiti. I znam ko će pobediti. Ja. Umjesto male šerpice ću koristiti veliki tiganj na kojem ću ispržiti svež paradajz. O da, kakav miris. A sad se može dodati malo špageta. Tako se sprema prava pasta. Gluposti. Zaboravila si da prospeš vodu. Eto kako se to radi. Jao, ne vidim ništa. Moram nečim da obrišem naočare. Betty, nadam se da ti ne smeta. Moja uniforma nije za to. U njoj spremam svoje najukusnije jela. Da, meni ne treba uniforma za to. Mogu i bez nje spremiti najlepšu pastu za svoju unuku. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno. Mogu iskoristiti stari recept za špagete. Treba samo uzeti 2 pakovanja suvih nudla i skuvati ih u čajniku. To je brzo, jednostavno i mnogo ukusno. Svaka mi čast. Da, to je baš originalno. A ja ću dodati malo sira u špageti. Tako će moje jelo postati još ukusnije. Ja, vi nemate pojma. Sve to se treba raditi sa osjećajem lepote. Ni malo kobasice neće škoditi. Kobasicu vole svi. Je li osjećate taj miris? Izgleda da je i moja pasta spremna. Vreme je da dodam malo kečapa. To je to. Paige, možeš probati. Prijatno, unuko. Konačno, tako sve izgleda ukusno. Jao, samo me ove nudle u čajniku malo plaše. A njih ću prve probati. Fuj, baš gadno. A sad ću probati pastu sa mojom omiljenom kobasicom. O da, to je sasvim druga stvar. Veoma ukusno. Ostao je posljednji kandidat za pobedu. Špageti sa sirom. O da, nema ništa ukusnije od toga. Bako, pobedila si. Znala sam da ću pobediti. Učite od mene. To je zaista ukusno. Počet ćemo od vafla. Nadam se da ćete uspjeti.
Lako. Tokom života napravila sam puno različitih vafla, tako da znam njihov recept na pamet. Prvo idu jaja. Što to radite? Jaje treba razbijati pažljivo. Gledajte kako se to radi. Ma kakve to veze ima? Bitno je raditi sve s ljubavlju. A ljubavi imam dosta. Ispeći ću najbolje vafle za svoju unuku. Vaše vafle će biti banalne i dosadne, a ja ću napraviti nešto mnogo lepo i originalno. Pa šta, a meni je najvažniji ukus nego izgled. I moje unuci isto. Inače, moje vafle su već spremne. Spremne? Izgleda da imam problem i još nisam ni počeo. Ma kome treba to brašno jaja? Ja ću napraviti vafle od Skittles i M&M's bombona. Ups. Izgleda da to nije bila dobra ideja. Dobro, onda ću napraviti obične vafle. Bako, kako ste rekli da se prave? Brašno, mleko, šećer i jaje? Ništa teško. Sad treba to sve dobro izmešati. I moram skloniti ove neuspjele slatke vafle. O, u pegli za vafle je ostala čokolada. Nije loše. Možda će i moje vafle postati čokoladne zbog toga. Dobro je što nisam potrošio sve bombone. Mogu ukrasiti svoju vaflu sa njima. To je to. Ja sam završila. Svoje vafle ću ukrasiti šlagom i šarenim konfetama. Bako, nije lepo za vidjeti. Čemu da zavidim? Svoje vafle ću politi medom, jer znam da ga Paige mnogo voli. Divno. Jao, Čele, ko vas je zvao ovdje? Unuko, jesi li spremna da izabereš pobednika? Naravno, ali prvo ću probati Benove vafle. Jako volim čokoladu i Skittles. Ukusno. Idemo dalje. Sad je na redu jelo kuvara Tine. I ove vafle su mnogo ukusne. O da. Vreme je da probam bakine vafle. Ona se seća da najviše volim vafle sa medom. Jao, poznati ukus. To su najlepše vafle koje sam ikad jela. Bako, najbolja si. To, jesam vam rekla. Odmah sam znala da ću pobediti. Wow, koliko ukusne čokolade. Sad ću da je učinim još ukusnijom. Wow, lepota. Prelepo. O, tačno. Hoćemo da ponovimo? Kakav miris. Hajde da brzo sipamo čokoladu u kalu. Da, tako je. Polako. Gotovo. Pogledajte. Ispala je čokoladna jagoda. Lepota. Hej, Jennifer, ne smetaj mi. Dakle, unutra ću dodati još malo voća. Tako će biti još ukusnije. O, da. A sada uzimam šećer i pavlaku. U jednu činiju sipam pavlaku, a u drugu šećer. Odlično. I čekam da se šećer istopi. Tako je, savršeno. A sada dodajem pavlaku i miješam. O, to mi treba. Sipam to sve u našu bobicu. Sjajno. I na kraju zatvaram jagodu. A baš je lepo, da? Da, bako, to je super. A sad je moj red. A meni će trebati flaša i čokolada. Sipat ću je unutra, tako je. Aha, toliko će biti dovoljno. Sada okrećem i... Eto, napravila sam čokoladnu flašu. A vreme je da sipam bombone unutra. Odlično. I još mi treba nalepnica. Zatvaram i to je to. Jao, svašta. Dakle, pažnja.
Sad ću vam pokazati kako treba kuvati. Pobjeda će sigurno biti moja. Prvo ću sastaviti tortu, kora krem i tako dalje. A sad ću odseći višak. Aha, i malo ovdje, to je to. Planiram da napravim čokoladnu tortu u obliku automobila. Aha, to mi neće trebati. Još par dodira. To je to. A sada pokrivam naš automobil kremom. A sada treba sve razmazati. O da, dobro mi ide. A sad mi treba tečna čokolada. Sipat ću je na auto. O da, kako lepo curi. Ostalo dodati detalje. Točkovi, svetlo i posljednji dodir. Da, moj auto je spreman. O da. A prijatno, draga. Jao, sve je tako lepo. Probat ću prvo ovu flašu. Izgleda jako zanimljivo. Da probam. Šta? Šta je to unutra? Wow, a tamo su bombone. A hajde da razbijem ovu flašu. Da, tako je. Bam, bam, bam. Ovo je jako zabavno. A sada mogu da jedem sve zajedno. Mnogo lepo. A baš mi se svidalo. Idemo dalje. Pa to je čokoladna jagoda. Neverovatno. A unutra je voće sa karamelom. Sad ću probati. O, da. Sviđa mi se. I ostalo je posljednje jelo. Čokoladni autić. Zanimljivo. A kakav je ukus? O, ova torta je prelepa. Topi sa ustima. Dakle, koga da izaberem? Pobedilo je ovo jelo. O, to sam ja. A baš mi je drago. Želim. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. O, to je torta. Njam, njam, njam. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. A ti sedi ovdje. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte. Danny nije ništa smislio. Čak ni čokoladu ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Danny. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju, a zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre.
Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Deni, stani, to je torta za mene. O, da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. O, a ko je to? Labubu, baš je sladak. O, i ukus je ekstra. Zadovoljna sam. O, čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. O, to je nešto neobično, ali sviđa mi se. A kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se. Stavljam like, ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Ovo je kulinarski izazov. Spremite mi tortu, molim vas. Nema problema. Ja ću da počnem. Dakle, prvo mi treba fil različitih boja. Naneću ga na koru. Da, tako je. Pogledajte kako slatko. Ponavljam to nekoliko puta. Treba mi puno slojeva. Odlično. Moram da probam. Da, ovaj fil je ekstra. Naneću što više belog krema. A posle ću sve lepo razmazati. Okrećem. Da, završio sam. A sad mi treba čokolada Kit Kat. Odvojit ću štapići i poređat ću ih oko srca. Lepota. Odozgo ću dodati bombone Maltesers. One su prelepe. A sad je vreme da dodam svetle boje. Otvaram pakovanje. A zatim sipam sve bombone na sto. O da, lepota. A vreme da napunim srce bombonama. Gledajte, zar to nije prelepo? Ja sam majstor. Trenutak. Sad ću ja vama pokazati ko je ovdje majstor. Gledajte kako mogu. To je bilo moćno. Da. Jesam rekla da sam jaka. Dakle, stavljam čokoladu u kalu. Miriše fantastično. Dodajem keks, ali prvo ga treba izmrviti. Tako je. Posle ću sipati kondenzovano mlijeko i sve pažljivo promešati. Razmazat ću. A sad ću dodati slatku pavlaku. Stavit ću što više. Izgleda prelepo. Sigurna sam da će i ukus biti takav. Ok, sada tortu treba ukrasiti. Evo mojih jagoda sa bašte. Naravno, poslužite se, momci, a nije mi žao. Sipam šumsko voće preko. A zatim dodajem listiće. Lepota. Ja sam završila. Super, bako. I meni dobro ide, pogledajte. Šta to radiš? Ups, šta to radim? Treba nekako popraviti to. Imam ideju. Odvojit ću uglove šoljom, da. Tako je. Još jedan. Super. A sad ću staviti čokoladu ovdje i ovdje. A sad ću uzeti Oreo kolači. Obožavam ih. Stavit ću ih ovamo.
Zatim ću uzeti sladoled i staviti ih na Oreo. Eto, ovako je mnogo bolje, jel da? Ali mislim da M&M's neće biti suvišan. Sipat ću bombone preko. Tako je. Ovo je pravi slatki dvorac. Ostalo je staviti zastavu i to je to. Ja sam kralj ovog dvorca. O, a moje poštovanje? Prijatno. Wow, je li to sve za mene? Jedva čekam da probam. Uzet ću prvo ovu kulu. Obožavam Oreo i sladoled. A sada hoću da probam samu tortu. Dođi ovamo. Ovo je baš dobro. Stavljam like ovoj torti. Idemo dalje. Želim da probam ovu tortu u sredini. To liči na cheesecake. Da, to je on. Ja sam oduševljena. Ovo je prelepo. I ostala je posljednja torta. Oho, ona je šarena unutra. Neverovatno. A kakav je ukus? Fantastičan. Dobro, vreme je da izaberem pobednika. Ova torta je najbolja. To, ja sam najbolji. Bako, to. Smislila sam šta želim da pojedem. Napravite mi tortu sa igračkom Labubu. Ako ste sve razumeli, možete početi da pravite. Čekam. Hej, a gde je nestao moj Labubu? Halo, gde si? Oho, a mi Labubu je odlučio da pojede tortu čak i pre nego što to učini ona sama. Obožavam šlag. A vreme da sastavim tortu. Sklanjam sve kore i ostavljam jednu. Super! A sada stavljam krem na koru. Uzimam lopaticu i razmazujem po celoj kori. A zatim ponavljam to nekoliko puta. Odlično! A sada želim da prelijem sve roze čokoladom. Eto je! Dakle, sipat ću odozgo. Pažljivo. Wow, kako lepo curi! Sviđa mi se kako ispada. A sad je došlo vreme za ukrase. A vidi za, to su medenjake Labubu. Sad ću ih ubaciti u tortu, tako je? Odlično! Baš sam zadovoljna. Šta se ovdje dešava? O, ne! Neko progrizao rupu u mojoj torti za Miju. Zaki, jesi li to ti? Što? Ne. Što da radim? Ideja! Dodat ću ovdje dekor, kao da Labubu izlazi iz moje torte. Odlično! Sada možemo poslužiti Miju. A ja imam bolju ideju. Uzet ću Hubabubu, izvadit ću žvaku i razvaljati oklagijom. Tako je. A sada uzimam šarene olovke. Nacrtat ću lice. Eto, ispalo je baš slatko, jel da? A zatim ću premazati tortu kremom. Imam poseban dodatak koji stvara imitaciju dlake. O da, izgleda ekstra. Ostalo ubaciti uši. O, ispalo čak i bolje nego što sam zamišljao. Ovaj mali Labubu je odlučio da pojede i Zakovu tortu. O, ne! Zakova savršena torta je uništena. Brzo mu pomozite. Padam! Joj, to je bolelo! Ne! Šta se desilo sa mojom tortom? O, ne, uništene! Ne mogu da dam i ovakvu. Znači, ti si to uradila? Naravno da ne. Uzmi ovo. Dobro. Zalepit ću facu ovde. Tako već mnogo bolje. Šta mislite, šefe? Je li dobro izgleda? Naravno da ne. Dobro, nastavit ću. Ja ću imati čokoladnu tortu. Dodat ću kremasto krsnom slatkom Labubu. Da, on izgleda kao pravi. Još par ukrasa i to je to. Moja torta je prelepa. Ne, moja je bolja. Ne moja. Ne, moja. Dobro, zašto se svađamo? To će odlučiti Mija.
Čekajte, a šta je sa mojim labubom? Dobro, verovatno mi se učinilo. Mija, probaj. Wow, napravili ste mi 3 torte. Šta se desilo s ovom? Je li je pregazio auto? Pa dobro, sad ću probati. Nije loše. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, kakva lepa roza torta. Sad ću je probati. Jako ukusno. Oduševljena sam. Čekajte, ovdje je medenjak labubu. Sad ću ga probati. Da, to je prelepo. Teško je prestati jesti. Divno. Jao, tvoj labubu će sada pojesti svu šefovu čokoladnu tortu. Mija, tebi ništa neće ostati. Hej, labubu, kako si smeo da pojedeš celu tortu, a da mi ništa ne ostaviš? Kakva šteta. Ostalo je samo par mrvica. I čak su i one neverovatno ukusne. Pa dobro, onda pobeđuje sestra Janice. Da, znala sam da ću pobediti. Hvala